Zovem se Aleksandra Stanisavljević, imam 42 godine i dolazim iz Beograda, ovde iz Komšiluka, iz Rakovice. Ni Bog ni vino, ne mogu baš sve. Uvijek će biti onako kako je. Nekom će suze, a nekom biseri. Vjeruj mi, rođe. Kada me pozvao Ivke, producent, ja sam prvo mislila da on želi neko osiguranje, jer ja već godinama radim o osiguranju. I on, kad je spomenuo, nikad nije kasno, ja sam, ali zašto nije kasno, za kasko, za putno, zašto? On kaže, ne, ovdje imam, nikad nije kasno. I ja kažem, da. I onda je on krenuo da mi čita ovaj prijevu, prijavljuju je kolege iz kancelarije. Baš je bilo iznenađenje za mene i ovaj, kada smo završili razgovor Ivke i ja, onda sam pozvala koleginicu koja je glavni krivac i ovaj, samo sam pitala, Niki, da li ti je nešto poznato, nikad nije kasno? I ona rekla, nemoj da pričaš. Mnogo ljudi me pitalo zašto ne, uopšte bilo kakav vid takmičenja, ali ne bih znala odgovor na to pitanje. Prosto meni je dovoljno da ja znam da ja to dobro radim i da ljudi oko mene to svi znaju i na svim veseljima i uopšte kad izađemo negde, ja sam glavna otimačica mikrofona. Sve su mi moje ostali, a to tijela sam letjeti. Nastupila sam i kao ovaj, devojčica. Rekla sam već ovaj, na sceni da sam išla na solo pevanje kao dete od 15 godina i sa tom mojom profesorkom Ljubicom Vrsajkovićem sam imala mnogobrojne nastupe, između ostalog i na televiziji i na radiju, tako da mi nije ovo prvi put. Pa očekujem da se ponovo vratim u te vode u kojima sam bila. Smatram da za sve postoji pravi trenutak i da nikad nije kasno za bilo kakvu želju, ambiciju, ljubav.